Mate Matijević i Denis Dejn ponovo su se sukobili jer je ona njemu počela da uzima i lomi stvari, a onda je Matijevićevoj prevrnuo krevet. Obezbeđenje je uletelo u Belu kuću i sprečilo da se okršaj probudi. Dejmova je izašla iz spavaće sobe pa počela da jeca na sav glas, zadrugari su joj prilazili da vide o čemu se radi. Situacija se smirila, a ona se povukla u pušionicu. Tara Simov odmah je pritrčala i stala u zaštitu svog bivšeg dečka. Oni su nastavili da se žestoko svađaju, a pljuštale su i uvrede i psovke. Matijević je objasnio zadrugarima da je do svađe došlo zbog stičića koje je on stavio između njihovog kreveta.